Ove, mislim drugi put kad sam pokidala sam i rekla mojima ovaj, na no, prvom razgovoru odma ove, jel, mislim kogod je tako neku povredu žive on zna mu se opet desi taj osjećaj i mislim da sam u prvom razgovoru ove, kad sam došla s utakmice mojima rekla kao ja ne mogu da prolazim opet kroz sve isto i a, mislim da, da je bolje ono kao da, da prestanem <laughs> na što su oni bili kao ajde kao sačekaj, doći ćemo, pričat ćemo, ajde samo kao smiri se pa ćemo videti. I u tom našem vaganju opet je Spartak od, odigrao ključnu ulogu koji mi je bukvalno ono da između diagnostike i to od mojih kao planiranja šta ću, u dva dana javio šalimo te u Izrael, ideš da se operišeš kao mi te očekujemo za sledeću sezonu. Onda valjda kad tako ljudi oko tebe veruju u tebe, onda i ti ovaj malo lakše prihvatiš sve